Пятницу и добар дан. Ночуем вас добро. Если цены углаты, то дам не что сжигаты. Эй, погадайте у него. На время се спрема. Мирише на ураган. Время есть. Вам очи запамте, прекалене ратнике, 131-е, шубайте, шта е чери правате, где су сада кримче, где су сада аркани, и капелтани драгани, олуја, дива се олуја, где сула е мулја, где ми је се гром. Čuješ ovaj zvuk, dopire li do tebe, slavovni, o vrijeme je, zvolne zvolne.